Anja, samo nisam sigurno da te pitam šta ima novo kod tebe, kako je ljubav? Ti si u braku, je li tako? Pa više ne. Molim. Da, više ne da. Zašto? Ne, pa ne. Ovo neka prvoaprilska šala ili? Ne, nije. Ne, nego je sada teško da se iz ove energije prešaltamo na ovu temu koja je meni stvarno sada i onako i emotivna i pipava. Kako pogodiš nešto da pitaš što ne treba da pitaš? Nauči se prvo pitaš šta treba, pa posle vidi sad devojka da zaplače. Anja, majke mi izvini, ja sam još treba pitam jer kao nisam imao pojma. Muž je pilot, ona glumica, kao ja baš te pitam kako to, baš profesija, ono... Moja dobri. Je li to nešto sveže? Ali htjela na chillim, brate, druga priča sad. Ne, stvarno, ne bih volela stvarno da kopam i po sebi i po svom privatnom životu. Imam neku svoju teoriju koju bi volela da ispoštujemo, to je da su moja 4 zida ipak moja 4 zida. To je najbolje. Ali znači gotovo? Da, mislim u postupku smo, razvoda papirološkog, ali da, jeste i neka to ostane tako nešto moje i više ne bih. Okej, dobro, ja nisam imao pojma, izvini. Mogu ja jedno privatno pitanje? Ne može, deki. Ne, verujem.